それでいこう。Sale, dobro jutro, točimo vodu. Osvježenje malo. Kašičica da radi. Evo prva riba. Hladna je voda, ne? Dobre, Sale, jao, ja sam otkačio svoga. Ali zato si ti to burazor. Zato Sale, vidi kako klentić. Ovi brštim preko puta, gledaj što je dobro. Gledaj da vodiš brzinom da ti se ne rotira kašika, nego samo da vibrira levo-desno, kapiraš? Znači da se ne okreće oko ose, nego samo ovako. A ti ga ne pipniš ovdje da fokusira? Ne. I onda možeš da ne... On ga sam... A dobro, pipniš recimo. I onda mu središ... brightness. Da mu smanjim svjetlo. Aha. Jer je sad gledaj. Da, upravo si. Da ne izgori slika. O, BTS.
sale kakav Virčić, a? Tu može čak i Wobler da prođe u ovoj bržoj vodi. Jesi na Kašičicu i dalje? Lepa, bistra voda. Pa da. Ajde, ja ću da idem malo nizvodno, preskočit ću ovaj deo. Drž ga, sale, drž. Opa. Wow. Evo ga sitom. Kakvi su bre ovo bre, mezetluci i čučuprći, gledaj ovo čoveče. Rizačni mu daju. Dobro. Juta. Čepaj leba bro. Na površinu i samo sam osetio kako trese vrh štapa. Slučajac. Oho! Hvala. Viš, kad ga nađeš, on uzme. Samo što ne možeš da ga nađeš jer ga nema. Sale, a gde riba? Kao lutke. Znači na metar od obale otprilike, pravolinijski uzvodno baš sporo. Oho, Batasale, Klenče, bravo!
dođu smo do ribe. Evo. Ej, lepota čovjek. A znaš kako je uzo? Nema udarac, nego samo zadrži. I ja onda kako motam, onda ga zateži i tek onda osetim da je riba i izviznem kontru. U, ovo je najlepši danas. Uf, što je lepo. Ovo je ispičio kašiku, celo probu. Evo ga. Nije baš graciozno vraćanje, ali preživeo je, to je najbitnije. Je li tu? O, bata sale u peco klenče. Bravo.